I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. I danas igramo Skywars. Ajmo, molim te, dobre stvari sam dobio. Ajmo ovdje i ja trebam sad ići. O, ja sam mislio Zavimić, ali on ode tamo sam bez mene, a? Dobro, dobro. Gle, šta ti hoćeš, šta ti hoćeš, šta ti, bježi tamo, bježi prijatelju. Tako. Okej, njegove stvari sam dobio. Ajmo sad samo malo stati, razmisliti, staviti ovo na sebe. Okej, idemo sad dalje. Dobro. O, vidi, vidi. Tamo su oni bore svi. Ja imam možda, nemam zlatne jabuke, tako da idem ovog tu klinapat. Ajmo njega. Dođi ovdje. Pa, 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 bježiš. Vidi, vidi, vidi. Ma da, ma da, ma da, ma, ma da, ma da sad, da može. Okej, ovaj put idem i dolje po stvari. Isplatilo se, dobro, ovdje tu. Zlatna jabuka, jes, ovo brzo na sebe. Nadam se da me niko neće doći ubit. Ajmo ovdje i idemo van. Ajmo vidjet. A ne, to su čestovi. Ja sam mislio da su neke osobe tu. Ali dobro, tu nas čeka još jedan čest i... Tu nema nikog, zanimljivo. Što nas je toliko malo? Okej, ovdje... Okej, ovo je super, fire protection imamo. Okej, tu imamo još nešto, TNT. I se on sam aktivira. Ako da, to je dobro. Da vidimo. Ne. Okej, okej, okej. Šta ti hoćeš, šta hoćeš, a? Šta hoćeš, gle. Ne, okej. Okej, ja sam njega fino riješio, dobro. Ovo na sebe. Jel on šta još imao zanimljivo? Izgleda da nije. Ajmo mi samo imat pripremljen ovaj golden apple u slučaju da nas neko dođe napasto. Eno ga, tamo lik, dobro. I, o, imaš samo malo srca, jes! Rješenje. Okej, šta još, jel on ima nešto bolje? Ne stignem pogleda zato što se bojim da će neko naići. Okej, samo stoj tu. Jel imam neki mač? Nema, možda mogu enchantat, jel mogu? Ne, nemam level, mislim imam level, moram si ovo samo pobacat. Okej, sad imam tonu levela, ajmo ovo. Unbreaking, super, ajmo ovo tu, daj mi opet unbreaking. Zašto samo unbreaking? Dobro, nek bude ovako enchantan, možda će oni misliti da je to nešto dobro. Axe, ja njih, o, vidim. Okej, jel ja imam bow? Naravno da imam. Ajmo sad ovako, bow. Jel ti planiraš doći ili... ili šta? Mislim, ne moraš ti doći, prijatelju moj, ali... ovo ćeš imat malo problema ovdje. Ovako. Eto, to sam napravio, ne znam zašto. Ajde, ajde, briđaj se ti, briđaj se tako. Ma nema problema, prijatelju moj. Problema nema! Ajoj. A čekaj, nas je trojica živo, ima još jedan. Pa gdje je on sad? O, vidi, imam protection 4 leggings. Kak to nisam stavio na sebe? O, eno ga. Eno njega, a? Tamo si, a? Prijatelju moj, prijatelju moj, ajmo! Skoro sam ga pogodio. Šteta, šteta. A gdje nam je treći? Alo! Ja sam slijep. Da, to je to, nema što drugo. Slijep sam. Vidi ga tamo što gledaš. Šta gledaš, a? Šta? I odakle njemu dijamantne stvari, a samo si na svom otoku? A u biti kopao je dijamante, vjerojatno. Okej, i šta se mi sad gađamo ovdje? Misliš da ćeš me ubiti, jel? Jer... Vjerovo ili ne, nećeš me u... Wow, wow. Imam ja na sebe pobacat ovo. Eto, reda radi. Stignem ja to enchantat zapravo stvari koje mi nisu enchantane. Naprimjer ovu kapicu. Evo, kapica, a to je druga zapravo. Unbreaking 1 i ovdje Blast Protection. Eto, gle tamo, gle ga, gle ga, zašto ideš tamo? Zašto sam ti ja dozvolio da ti ideš tamo uopće? O, eno ga treći. Tamo si znači, prijatelju moj. Pa šta ti gradiš, a? Šta da ne može past? Ne kužim. Ja ove likove ne kužim, majke mi. Okej, ajde, idemo kod njega fino. Tako, meni nije jasno šta ti pokušavaš, prijatelju moj. Da, hoćeš, da. Da, ajde. Ajde, boing, boing, i ajde, još jednom. O, nisam si bow enchanto, a jesam smotan. Okej, evo ga, i sad mogu doći kod njega, boing, eto ga, riješen. Šta ima, ili ima nešto? O, ima je dijamantni mač, okej, to će biti dobro sad kad ga enchantamo. A ona je još uvijek tamo skakuće nešto, joj, prijatelji, da vidimo šta tu ima. Power 1 bow, nije loše, molim te ovo, daj. Sharpness 2? Ajoj, ajoj, prijatelju moj, šta tebe čeka sad od problema? E, nemaš pojma, znači nemaš blage veze šta te čeka od problema, osim samo što te još i ovo čeka, ali to nema isto problema, tak da niš se ne brineš, eto. A gdje je on nesto? A jede zlatnu jabuku. Ajde, dođi. O, ma teleportirao mi se on. Ma da, ma može, ajde.
Ajmo malo lupat, tako. Dođi ovdje, dođi, imaš jako malo srca. Yes! Yes! Pobjeda! E, al, odakle njemu Ender Pearlsi? Zašto ja njih nisam dobio? Ja sam bio u sredini! E, sad je vrijeme da se malo smirim i da razmislim i da krenem lijepo u napad. Znači, nigdje ne žurimo, idemo sve polako. Ajmo, odmah ovaj tu, tako, dobro, ovo mi ne treba, eto. I opet ja kupim stvari koje mi ne trebaju. Dobro, vidiš ovako i to je to. Evo ga, lijepo, sporo i promišljeno i ti izdošao, ja ne znam što izdošao, bez da se umrijet. Ali eto, to je bio tvoj način i ti sad više nisi živ. A eto, neko drugi će biti živ, na primjer ja. Vidi ovo, kakav je to tumač. Šta je to nešto, neki... Sharpness 2, to je jednako, ja, jače je malo. Okej, cool. Onda ću si to uzeti da koristim. Ja se sad nadam da su te brojke točne, ali ne vidim razlog zašto ne bi bile točne. Pa ono, o, šta ti hoćeš? Šta ti čikenima me gađaš? Ko će pobijediti? Da, pa naravno da ćeš ti pobijediti. Da, kad imaš taj... Miš... Okej, gdje je čest? Evo ga, i ovo. Super, to mi je dovoljno da ja već krenem u napad. Ajmo, sam ti daj, sam ti... Što je pobacao nešto. Jadan. Okej, onda idemo mi smireno dalje. O, evo ovoga. Dobro, dođi tu. Eto, dođi, da. Šta? Šta? Dobro. Ja volim ovu igricu. O, baš dobro je. Idemo samo tu pokupit neki čest ako je to ikako moguće. Evo ga. Dobro, može. Ne, ja sam mrtav i ovak i onak, jep. Da vidimo šta ima u ovom čestu. Okej, ne znam šta ima, ali nadam se da sam dobro. Evo ga, ovo je super, ovo će biti sve zakon. Šta tu nađemo, ovo. Lava bucket. To ja trebam koristiti, ali ja ne znam kak se to u napadanjima koristi, tako da eto. Pogledajte ovo, ljudi moji, našao sam iron chest plate. To će biti za pobjedu. A ovdje, ne, niš bitno. Ajmo, iron chest plate, znači, to je za pobjedu najveću. Jel mi dolazi ko? Ajmo, se usudi. Niko se ne usude. Pa naravno da se ne usude protiv Floodmastera kad je on prvak svijeta. E, to. Vidi ti. Da, ba to ti super, to, oće to tak nekad. Pa za, ja gorim, da, što ja ne bi gorio. I nemam vodu. Dobro, čekaj, ja moram ubit Blaze-a ovog. Gdje je Blaze? Što je nesto? O, i ovaj se zapao. Halo, koliko ti damage-a daješ, prijatelju? Dobro, samo da pojedem ovo. Okej, sad sam malo sigurniji, tak da ovo na sebe, ovo dolje nekako. Evo ga, idemo. Ja sam spreman. Još nas je trojica živi. Zašto sam ja se zapalio? Gdje ima vode? Prijatelji moji, vode. Vode! Izgorit ću! Zašto je ovo moguće? O ne. Moram pojest ovo. Okej, ajmo. Ne umrću. Dobro ću. Jednu stvar uzimam odavdje. Mač ovo, eto, toliko o tom izazovu da uzimam jednu stvar. Tako da idemo dalje. Ajmo, ko želi umrijet sljedeći? Idemo. O, ovo je već dosta, mada. Ajde, tu. Šta ti imaš to? Šta ti to imaš? Gledat nemaš ti to? Ništa gledat. Tako, sve moje stvari. Ja sam ti rekao da su moje stvari. Eno, neko dolazi već, tak da... Evo ga, ne vidiš me, ne... Imaš malo i cheat, ali nema veze, ja se ne ljutim na cheatere, oni su moji prijatelji najbolji. A šalim se, možda ni nije imao cheat, ko će ga znat, men to sve tak izgleda kada oni ovako bum bum, pa onda tu bum bum, i onda ja umrem, jet. Ko će znat da li je cheat ili nije? Što me oće ovi iron mačevi prijatelji moji, gledaj ovo. Jedan veliki lajk želim. Al ne lajk na video, nego lajk na neki komentar što nađete u komentarima. E, može. Okej, ovo niš nije dobro. Tako da nastavljamo ovdje Twitch. Samo da dođem prije njega, to mi je bitno. Ajde. Tako. Šta gađaš? Ajme, nemoj gađat. Molim te. Okej, aj ti padni. Oće to tak. Oće to! Da. Na ovoj mapi još nismo igrali, tako da mi se sviđa. Dolaze ovdje čestu, ovo, ma sve mi treba, šta ja hoću birat, sve.
Sve. I iz ovog isto. Sve. O, ne, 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 ne. Super. Jel on to njega ubio upravo? Doslovno mu je više štete nanio. Tako da, thanks. Stvarno, hvala ti. O, ovo vidiš, on se tu popeo. Evo, sad ćemo to mi iskoristiti za naš profit. Pa idemo dalje. Čekaj da bacim ovo na sebe, dok stignem. Idemo ovo uzet. Uuu, lijep chestplate, lijep chestplate. Znači, šta hoćeš, šta hoćeš? Ajde. O, a da! A da! Pojed me sad. Evo ti. Evo, vidiš, ispeko me. Kako? Kako, majke ti mile? Ja ću tu sjest, ja spavam. Evo, jel imam zlatnu jabuku? Nemam. Sam pojao sve njegove stvari, to je spok... Ne, molim te, ne. Znao sam. Ima li koga pored nas? Ima jedan lik i to će biti to. Znači, ja samo ovo, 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 ovo i... Ovo i... O, vidi ga što skače! Ma da, pa ti skačeš, evo. Uuuu, ja to znam sad skakat. Ali trebam puno više stvari naučiti od skakanja. Yes, yes! On je pao isto tako ko ja. Znate šta, ljudi? Ovo je finalna partija. Tako da, ako želite još Skywarsa, ostavite like. A sad se moram fokusirati, jer ipak je ovo finalna partija. I, jako su nam blizu otoci. To jest, ova dva su makar blizu. Pa ajmo probat nešto pokupiti ovako. Dobro, ovako. Ajde, ajde. Idemo tamo, idemo tamo. Dobro, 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 dobro. Evo ga. Ti sad ne znaš šta se dešava. I ti ćeš umret. Jel... Da, molim te, molim te! Ooo, moram pojeti zlatnu jabuku odmah, da ne crknem, evo ga, ovo tu, i pojao sam oba dvije zlatne jabuke, jer ovo je Hypixel i on ne zna šta je dobro, a šta nije dobro, i ovo nije bilo dobro, ej! Tako da, to je to od ove epizode, ako vam se svidjela, bacite like, napišite neki komentar, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, pozdrav!